Ovde na Starom gradu su ti grafiti postali zaista nešto što toliko ruži centar grada. Mislim, moram da priznam, prosto neverovatno da je to dobilo tu razmeru. I tome moramo posvetimo pažnju. Zašto? Nije sad poenta samo mi ih skinemo, ali koliko sam shvatio, idu ponovo opet i opet. Tako da tu takođe moramo da pokušamo da uvedemo komunalni red. E, mislim da to može se promeni jednom restriktivnijom i tom kaznenom politikom u kojim će kazne za to da bude ozbiljnije i u kojima će onog momenta kada se desi da je komunalni policajac nekoga video, kada uoče tu vrstu prekršaja, da budu kazne drastične. A sa druge strane, treba takođe da sednemo, imat ćemo i tu temu i sa tim mladim ljudima koji se bave tom nekom vrstom alternativne umetnosti, i to jeste umetnost, ti grafiti znaju da budu umetnost kad se ne šaraju bilo gde, da pokušamo da nađemo prostore, da napravimo 2-3 parka u gradu. Ja sam to viđao po Evropi kad sam putovao. Imate 2-3 parka koja su onako, ima više betona, prosto je takav park, i date im tu neke zidove i prostore gde oni mogu da crtaju te svoje grafite i gde možda bude neka vrsta čak i nekog izložbenog prostora gde će se održavati ta neka njihova takmičenja, gde će moći na kraju krajeva da rade ono što mlad čovjek voli da radi. Mislim, moramo i njih da razumemo.